Problemi iznad svih problema su problemi bezbednosti. Ovde se ljudima krade, ovde se otima, ovde se pljačka, ovde sve što mukotrpno zarade svojih 10 prstiju, preko noći im neko otme, a kosovska policija više služi za to da obezbeđuje provalnike i kriminalce nego da štiti ljude i njihovu imovinu. Ovde je ukradeno već nekoliko traktora, krade se ljudima iz štala, živa stoka se odvodi. Problem svih problema je bezbednost. Evo, vi ste razgovarali sa Natašom. Natašu su pokušali da ubiju u sred bela dana, u centru mesta. Srbi ne smeju da ćute. Srbi, bez obzira koliko im bilo teško, ne smeju da ćute na ovakve stvari, moraju da govore, svet je tu da nas čuje. Država Srbije je tu da čuje. Država Srbije je tu da ponovi ono što će Srbi odavde reći. Srbi ne smeju da ćute. Suviše nasilja, suviše zla ovde, da bismo to ćutke prihvatili, spustili glavu i pravili se da se to ne dešava. Dešava se, velika je stvar što se dešava i na nama je bar da govorimo o tome. Mi nemamo izvršnu vlast ovde, ali itekako možemo da tražimo i od Evropske unije i od Ujedinjenih nacija i od svih koji nas čuju, a čuju nas možda i više nego što smo do sad čuli, da se problem bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji mora već jednom bar početi rešavati. Ono što smo govorili na srušenim grobovima, dok se ne nađu počinioci ovakvih dela, mi nećemo imati mogućnost da Srbi ovde normalno žive. Dok ne obezbedite mogućnost ljudima da ovde može da uzgaja stoku i da živi od svojih 10 prstiju, da mu to neko ne otme i da niko ne puca u devojku u centru mesta, dotle mi nećemo moći ovde normalno da živimo. Dokle će međunarodna zajednica samo verbalno da osuđuje sve ono što se dešava Srbima na Kosovu i Metohiji? Upravo tako, nekažnjeni zločin se uvek ponavlja. I nije dovoljno, više nije dovoljna njihova verbalna osuda. Više nije dovoljno da dobijemo dobro saopštenje, više nije dovoljno da nam čak i važni funkcioneri međunarodnih organizacija izađu i kažu da je to strašno. Jeste, strašno je, hvala vam na tome što je strašno, ali vi još uvek imate mogućnost da to strašno pretočite u neku drugu realnost. Da uhapsite one koji su za to krivi, da nam kažete ko su ti ljudi koji su krivi, da nam objasnite zašto se to dešava i da nam garantujete da se to više nikada neće desiti. Nije dovoljno samo osuditi, mi tražimo da međunarodna zajednica pokuša da povrati izgubljeno poverenje u srpskoj zajednici. Srbi ne veruju međunarodnoj zajednici, Srbi na Kosovu i Metohiji imaju velike sumnje u međunarodnu zajednicu. Ako hoćemo to da promenimo, a ja želim da se to promeni, onda je jedini način da one koji su skrnavili i rušili grobove, one koji su ubijali, one koji su pljačkali, one koji su palili, izvedemo pred lice pravde, pa bez obzira kako se prezivali.